Poklon koji je zagrejao srce. Božićna priča o umetnosti davanja. U jednom malom gradu živeo je dečak po imenu Luka. Bilo je božićno vreme i Luka je bio uzbuđen zbog poklona koje će dobiti. Svakog dana je gledao pod božićno drvo i računao poklone sa svojim imenom. Jednog dana, Luka je primetio da njegova komšinica, baka Milena, izgleda tužno. Zašto je baka Milena tužna, pitao je svoju mamu. Božić je tužan za nju jer je sama i nema porodicu, objasnila mu je mama. Te noći, Luka nije mogao da spava. Razmišljao je o baki Mileni i kako je ona sama za Božić, onda je dobio ideju. Možda Božić nije samo o dobijanju poklona, već i o davanju. Sledećeg jutra, Luka je počeo da pravi poseban poklon za baku Milenu, napravio je lepu karticu i pomogao mami da ispeče kolače. Uzeo je jedan od svojih omiljenih poklona, malu drvenu ptičicu koja peva. Kada je sve bilo spremno, Luka je otišao do kuće bake Milene i pozvonio. Iznenađenje, rekao je i podao joj poklone. Baka Milena je bila toliko iznenađena da su joj oči zasijale. Dok su jeli kolače zajedno, baka Milena je pričala Luki priče iz svog detinjstva. Smejali su se i pevali božićne pesme. Luka je video kako se baka Milena sve više i više raduje. Kada se Luka vratio kući, osetio je nešto čudno u svom srcu. Bilo je toplo i srećno, čak i više nego kada je otvarao svoje poklone. Shvatio je da je osjećaj kada nekome učiniš srećnim mnogo lepši nego samo dobijanje poklona. Na Badnje veče, Lukina porodica je pozvala baku Milenu da proslavi Božić sa njima. Bila je najlepša božićna večera koju je Luka ikada imao. Svi su se osjećali kao prava porodica. Luka je naučio važnu lekciju te godine. Shvatio je da je pravi duh Božića u zajedništvu, ljubavi i davanju, a ne samo u dobijanju poklona. I da je najveći poklon koji možemo dati, naše vreme, pažnja i ljubav. Od tog Božića, Luka je uvek pronalazio način da nekome učini dan srećnijim, jer je znao da je to poklon koji zagreva srce, i onome koji daje i onome koji prima. Hvala vam što ste pročitali ovu božićnu priču. Nadam se da vam je ova priča o Luki i baki Mileni podsjetila na lepotu davanja i na to kako mali gestovi ljubavi mogu da zagreju srca. Neka vam ovaj Božić donese radost, mir i mnogo trenutaka zajedno sa onima koje volite. Srećan Božić!